Neću tetru izdaju jednu. Dobar dan za drugare, dobar dan svim gledalcima. Pa, što se mene tiče, ako najdruželjivija osoba, to je, složi bi se s Matarom što je spomenula i čudi mi da nisu Miljana spomenuli ljudi na prvom mjestu. Pa dobro, ja sam spomenula, ne toliko Miljan koji je ovdje, već jedan sa svakim se, ja mislim, družio ovdje. I sa osobama s kojima se najviše zakrvio ovdje neki način ili posvađa, ne prođe puno, on spusti loptu, nastavi da priča onako normalno, da udijeli savjet, tako da smatram da je on jako druželjubiva osoba. Na drugo mjesto, meni interesuje kako će ko da gleda, ali za mene je to Zvezdan koji sa većinom ljudi ovdje, pa i sa mnom, kad bilo što god, druži se, savjetuje, tako da provodi vrijeme. Na treće mjesto, to je Ivan Marinković, on je jako druželjubiva osoba. To je to. Dobar dan gledalcima. Znam. Što se tiče ovaj osoba... A što sad ti nju diraš? Ima, ugojela sam se malo. Kako se zove? Što se tiče osoba koje su najdruželjubivije, ja ću na treće mjesto staviti Maju Marinković iz razloga što je Maja ovdje specifična i posebna na neki svoj način. Koliko god da je imala konflikta u kući sa nekim ukućanima, ona je to negde, da kažem, uvek bezazleno prevazišla. Čak i kada je, kako se zove, u nekom, da kažem, lošem odnosu sa nekim, ona je, kako se zove, ona je... Ona je uvek bila tu kada je nekom nešto potrebno, tako da nju smatram kao osobom, za osobu koja uopšte nije zlonamerna i osoba koja je negde, koja nije isfrustrirana i koja negde zrači pozitivom. To je što se tiče Maje Marinković. Što se tiče osobe koju bih stavila na drugo mjesto, to je Divna DNK. Nju gledam kao onu pravu ženu iz naroda, koja je, eto, apropo svih nekih svojih situacija i nekih, možda da kažem, ja ne mogu da čujem svoje misli, pa kad budete vi bili tiši, ja ću da nastavim. U manastir nismo došli, tako je. Opet se ide i Divna je neko koja je to uvek je raspoložena, uvek je srećna, bez obzira na situaciju koja se desi sa Markom. Kada Marko možda nekada ne uradi neke stvari koje se tebi dopadaju, ti nekako gledaš na fin, neki miran način da rešiš taj problem, tako da bi mnoge žene mogle da se ugledaju na tebe što se toga tiče i da... Eto, pravi primjer jedne žene koja ne zna za taj neki ponos i ego i koja gleda negde sve sa neke objektivne strane, čak i kada je ona sama u pitanju. Hvala na tišini, stvarno, ali dalje čujem svoje misli, pošto, kako se zove, uvek imam svoj red u svojoj glavi. Osoba koju bih stavila na prvo mesto, to je Zorica Marković. Zoricu Marković bih ovdje izdvojila kao ženu koja je lavica, žena koja ti možda neće reći neke stvari u trenutku koje bi ti voleo da čuješ, žena koja možda ti kaže i možda najgori mogući način ti se obrati, ali će to imati suštinu, imaće poruku i na taj način pokazuje da je zapravo prijatelj. Ona apsolutno nema ništa od toga da bi se dodvoravala bilo kome ovdje u kući, jer ona nikoga posle zadruge, kao ni ja, neće povesti kući, nego gleda da ukoliko može da pomogne, da pomogne, čak i ako vidi da ne dopire do nekih ljudi, ona prosto odustane, tako da što ona kaže, džaba ste krečili, tako da prva osoba koju smatram najdruželjubiviju jeste Zorica Marković. Hvala Tamaris puno. Hvala dušo. Ovako, dobar dan svim gledalcima. Pa neću puno da dužim, navešću osobe. Ekipa Letnikovca, Filip, Janjuš i Boki. Može peca. Pozdrav za etno selo i brata Mikicu. Vidimo se ako Bog da ubrzo. Šta reći? Koliko dozoljubivih ljudi ovdje ima, možeš na prste da ih navedeš. A koliko nedozoljubivih ima? Ali ja neću da budem ironičan i da koristim ovo za svoje lične konflikte, nego ću stvarno iskreno da kažem ko je meni dozoljubiv i s kim se ja družim. Što se smeješ, brate? Evo, ja ću da navedem prvo osobe koje su meni uvek... Verovali, vidjeli, ne, stvarno po meni prijatelji meni i koji su dozoljubivi i s kojima mogu da šetam i da pričam, jer ja ne bih, apsolutno ne bih pričao i šetao sa nekim osobama koje nisu dozoljubive, izvini Miljana. Ovako, tu bih stavio Dragića,
stavio bih Marka Stefanovića, Sanju, Slađenu, stavio bih Adama Labunskog, Zoricu, Anu i naravno svog brata i Brenduna, da zaboravim, mog brata Brenduna, znači strašno. Najviše su mi se istakli kao doživljubive osobe Mikica Bojanić. On je stvarno, ume mi da pričamo i kad pevamo, on je pozitivan i lepo. Ume da da lepe i savete, mada do duše, u većini slučajeva se družimo kad mu treba pivo, ali ajde, nema veze. Mića je uvek doželjubiv, lepo se smeje, sad još više se smeje, ali znaš šta ti kaže, onaj koji se smeje, taj zlo ne misli, tako da mislim i na lepog Miću. I treća osoba koja uvek udeli dobronameran savet je Ivan Marinković, to su tri najdoželjubive osobe ovde. To je to. Da, Mikica, Mića i Ivan. Hvala. Hvala, Jasmine. Milica Veselinović. E, pa ovo. Dina Trojka, Dina Trojka, Peco. Ne, molim, Dina Trojka. Dobar dan svima, dobar dan poštovanim gledalcima. 27. februara, ponedeljak, će biti i održati se moj rođendan. Šaljite slatkiše da podelim za drugarima i za lepog Miću crna čokolada. I da, na mom rođendanu nećete prisustvovati svi, prosto ja ne želim određene ljude da vidim. Naravno, ako imate obraza, tu smo gde smo, tako da vi ako imate obraza, vi dođite, ali prosto pojedine ljude ovde ne želim da mi pokvare taj lepi dan. Da, reći ću u ponedeljak kada se svi spremite. Tako da... Ne. Što se tiče... Šta navodimo? Ko ti je najdraži za rođendan? Ko ti je najdraži za rođendan? Na prvom mestu je Janjuš. Janjuš je od... Pa eto, od kada je došao, sve nas je prihvatio. Drago mi je što si više provodiš vremena sa nekim novim zadrugarima i možda si ih motivisao da im bude učešće zanimljivije. Tako da, to je to. Drago mi je što si jedan od retkih koji je dao prilike da i nekom olakšao ili ulepšao boravak. Što se tiče devojaka, isto to mislim. Druga osoba je Šarmen, koja je jako pažljiva prema meni, koja me budi svako jutro, češka, mazi i pazi. Tako da... Tako da, ona je jako kratko ovde, a nekako mi je postala... skoro pa najdraža, tu si među najdražim osobama. I treća osoba je Palčica. Da, videli smo kada je Palčica došla da je sa svima bila okej, korektna, svakog je prihvatila, svako je i nju prihvatio, mislim većina. Tako da, to je to od mene. Prijetno. Ja se izvinjam, bilo li? Ja sam uvek zaboravim, izvini. Da poznajem samo mamu i tatu, pošaljite nam nešto da znamo da ste živi i zdravi. I obavezno pošaljite one slike sa malom Lanom, Ilijom. Čujte se sa njihovim rođendanima. I kome god stignu pokloni za moj rođendan, kanta za smeće, da znate. Na mom rođendanu samo meni stižu i to je to. Kome god podrške, pičke, mamine, kanta za smeće, samo ću vam to reći. Eto, nemojte za Milića rođendan, nego... A šta je po meni stigne govor sa šminkom posteljina? Pošaljite im samo mama i tata bilo koji dan da znam da se dola. Pošaljite im, Mili, preko Milice. Čestitku pošaljite Milici. Da znam samo da se živi i zdravi, ništa mi više ne je bitno. Milice, samo pažljivo, dođu jako je govno. Pa ovako, ima tu više osoba. Rodni, Mića, Mikica, Šarmen, ne znam, Bilal, Janjuš, Matora, ali navešću tri osobe. To će biti rodni, iako on mene nije naveo, ali dobro, ne oveze. Ne navodim prave.
Rodni jeste druželjubiv, ja se s Rodnim družim ovdje od početka. Baš nemam nikakav pritisak kad blejim sa njima, ono, lagana blejica, sve u fulu. Pare u julu. Pare u julu, da. Druga osoba će matora. Biti matora. I treća... Anđela. Bilal. Bilal, ooo. Jeste, šta? Samo, Ana, molim te da podsjetiš gledalce. Koji je datum kada ste se ti i Bilal poljubili? Bez obzira što je bilo tri dana, koji je datum bio? A nije to sad bitno. Reci da znaju za sljedeći mjesec. Ne, ne, ne. Ne. Bilale, koji je datum? Jel ovdje je Ivan za mene da se druži sa zvezdama? Da. I za tebe. Ne za tebe. A za mene? Samo da ti odgovori, zvezde sa zvezdama, ljudi sa ljudima, a ne ljudi sa neljudima. Tako čisto da znaš. Sofija Una. 3. decembar. 3. decembar, molim sve Anine i Bilalove fanove. Dobar dan gledaocima.